off there. Where's the ocean side? Najlepší okean na ovih sedam mora. Najlepše devojke. Najlepše školjke. I najlepši momci. Sad kad te isprska, ugasila si ga. To sve čista suva, ono. Dobre. Ovo sve priroda, bre, majke. Može se probati da se malo zagrize. Daj malo da ima. Ima kakve su alge danas. Jel valjaju? Odlete u pišku, ma... Ej, jebi ga. Jebi ga, ja sam imao dobru volju, ali šta ćeš? Pa pogledajte taj predivni prizor koji vam pružam danas. Tu vrednost koju ja vama dajem. Vidite tu lepotu veliku. Taj beskrajni